Vidi koliko buseva. Gledaj, brate, ovi busevi nemaju kraja, brate. Došli đaci da vidi. Ja mislim da je neka velika ekskurzija samo. Jeste. Vikuša nas zaustavlja i fazonu je, kao ne možete tu da idete, sad ne znam zašto je to rekla, kao, što nema nikako, ništa official, ništa, razumiješ? I brate, ja kao samo nastavim, i kao, pa što vi radite to? I ja kao, pa ko si ti, razumiješ? Ne znam da li su to teli da nas boksuju in tamo s njima, razumiješ? Ili samo ono, hoće da naprave veću masu, tako. Ili misli da smo NPC-evci, brate. Bog zna. Jel treba u 7 Vučića, tako? U Republici Srbiji. Ja sam došao zbog Vučića. Kad večera će doći. To su dva bila svega onoga u Kad večera, mora večera. Lako, stani, ne mogu da... Čekaj, da vidim samo. Ajde tamo. Ajde brzo, ajde. Drži ovo. Ajde tamo.